Uz ovako emotivnu priču krenule su i suze. Da imaju sobicu da se zaraduju. A reci mi, Jovana, šta bi voljela da imaš? Pa, sobu. Sobu da imaš, svoju. Da, i kupatilo. Danas novi postaju java. Bukvalno su dobili novu kuću, kao što vidimo ovamo u daljini, nova kuća. Znači, ovo je nova kuća, tako? Da. Znači, tvoja ljubičasta. A ću skočit, ajde. Unuka ima mlađeg ribara. Znači, šta ste vi dobili premiju? 19.000 samo dušak. Jel ja moga mojega bratanca, ne dujem od moje ćerke. Milice, predstavi nam. Zdravo. Hvala vrlo pošljiv s koji smo zrije ovaj video. Vrhunska taktička igrica u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima. Aha! I ratujete. Možete igrati sa prijateljima u timovima. Imate predivne mape. Preko 400 brodova. A od sada vam je dostupna i verzija za konzole. Također, ako se registrujete putem linka koji je u opisu videa, dobijete specijalni paket vredan čak 25 evra. A šta je u paketu, reći će na Milica. 200 dublona, 2 prejaka broda. Restless Fire Camouflage. Marko, ne mogu biš nešto kada ja znam šta je. 20 Restless Fire Camouflage. 7 dana odmora na moru, šarim se. 7 dana premium akaunta. 2,5 miliona kredita od Vučića. Opet se šali. A sve to važi samo za vas koji se registrujete preko ovog linka dole. U opisu klipa. I šta bih rekla za kraj? Kliknite na link, probajte igricu, ja sam sigurna da će da vam se svidi, a samim tim podržite Markov kanal. Sve reka kako treba i Milica će dobiti neke šrke kad stignu. Idemo u nastavak ovog klipa. Ćao! Bukvalno su dobili novu kuću zahvaljujući fondaciji Pokreni život iz Leskovca i donatorima koji su podržali akciju. Danas i sutra se završavaju neki finalni radovi, tako da idemo da nam Milena i Jovana pokažu svoje nove sobe, da vidimo kakav je to njihov novi život koji se sprema za koji dan. Evo ona hoće možda roze kao ja. Pa njena soba, rekla je na majstora, kaže majstore, ja hoću u pink boju, kaže da mi... Čekaj, Jovana. Da, Jovana. I naravno, ovo nije kraj ove priče, tek treba da se pomogne. Znači, Dure, moj prijatelj, drug iz Pokreni život, idemo u posjetu do Biljanice, gde se nalazi nova kuća porodice Stanković. Dure ubrzao. Ono što je jako bitno, uskoro useljenje u ponedeljak. Kaže, brati, sam sprema neko prase na ražnju. Da. Tako da, bit će zanimljivo. Dakle, ljudi, upravo smo stigli u Biljanicu. Kao što vidimo ovamo u daljini, nova kuća, znači sve je sređeno. Znači, ovo je nova kuća, tako? Da. Poslije ćeš da nam pokažeš lepo sve, može? Može. Jesi sreća zbog kuće? Da, puno. Je lepa? Da. Znači, imaš sad svoju sobu? Da. Moja ljubičasta soba. Ljubičasta? Da. Kaže da treba pomoć, brate. Kažu i direktori rada. Kaži šta je to, da informišemo ljude. Šta je to, je sanitarija za završetak kuće? To je treba da se zameni, da. Znači, misliš i na sitnice? Pa, mora da se misli na sitnice. Dule, Pokreni život, bez njih ova kuća tu ne bi ni bila. Kaže mi, si uspeo majstor me nešto pomoći? Jesam, evo, majstor je tu, sinoć sam bio do 11 tu. Znači ti si glavni majstor, oni su pomoćnici sad. Tako je, tako je, tako je. Uskoro treba da stigne bela tehnika, nam se večeras, da vidimo kako izgleda vaše sobe, a? Može? Da nam pokažete, ajde, da vidimo. Totalno drugo izdanje, uopšte ne liči na ono što smo videli prošli put. A sada na ekranu vidite gde je zapravo živela porodica Stanković, u kakvim teškim uslovima. Hodnik i hodnik i kontrapezarija. To nema ploče, to je samo... Nema ništa, trska, tugla. To je palo sve ozgo preko nju. Ja sam tu sedela i palo nešto na glavu, magla mi se palava na očima, posle se više ničega ne sećam. Ali danas sve je mnogo drugačije. Jeste već počeli da živite drugi život? Pa jesmo. A jeste se preselili, niste? Nismo još, ali kao da smo se preselili. Znači sad u ponedeljak za 2-3 dana dolazimo svečano useljenje. Gazda, brati, sam obećao nešto. Da li da kažemo sad, da? Prasence neko. Tako je, tako je, tako je. Znači, onako kako treba, kako doliko. Tako je. Da ne ulazim ja prvi, vi će da nas vode. Vi ste sad naši turistički vodiči, može? Ajde te vi. Kako izgleda, brate mili. Znaš šta ti može, Sanja? Ej, Sanj. Ti idi ispred nas i počinje fešta. Kako miriše na novo. E, ne smetamo mi samo kratko nešto da snimamo, a? U, kako ovde već kuhinja, čoveč. Da, da. A, brate, pogledajte kako ovo izgleda. Brate, kako miriše na novo, čoveč. Svaka čast za majstora, vidi se ste vredni. Tu još malo ima, a? Tu je bez Hiltija ništa. A kupato, možemo samo trenutno? Možemo. E, a kupato. A šta će gdje da bude ovde? Šolja? Dobro. Šolja, boiler, vodokotlić, tuškada, ormarić sa ogledalom. Odavde se iz bojlera vodi vruća voda tamo za kuhinju. A šta je ovo, stiropor? Stiropor. Mnogo lepo. Svaka čast. Čeka, ovde kuhinja, ovde će frižider da bude. Šporet. Ovde šporet, da? A frižider ovde? Ovde će ne bude. Super. Da. Kako izgleda? Srećan rad. Pa. E, možemo kako, ne smetamo, samo da snimimo kako. Ište se pomerimo. Možda ne smetate vi? Ja ne mogu da verujem, čoveče, kako se dobro. Meni ovo ne liči na onu kuću. Kako su vaši utisci, a? Pa olični su, olični. Ovo mi je kupio i stric, da krena kada. Kada? Pa da, staklo. Da. To će već jedan s mojim majstori gore da. Brate, ja ne verujem, mnogo lepo. Idemo gore sad.
E sad, nada sad ćemo bolje da se čujemo. Nema gore Hilti. Nema. Dobro je. Ajde, ko će nas uvoditi? Oći Milano. Ajde. E, pa sad će da se čekaš, Aleksandra. Da imamo kako to izgleda. Pokreni život, a? Ćao, ja sam Maša. Aleksandra. Prati kako ovo izgleda, čovječ. Svaka vam čast, stvarno. Ovo su 10-6 sobe. Aha. Jedna za Jovo. Brate, Mirko. A šta ovdje da isto drugu popatilo? Da. Aha. Odlično. Još pola sat je gotovo. A ovdje treba nešto se nalepi, pretpostavljam, a? Hodnika ovdje čisto bude kao dnevna soba. Ljudi, postavit ću ovdje one bukvalno buđeve zidove zelene od vlage, od svega. Što je bilo prošli put, vidiš ti koliko je to loše stanje. Jer tu nije živeno nikom 4-5 godine. Znači, gledaj koja je razlika. Ovo je spavača soba. Možemo li nije? Može slobodno, naravno. Ja pa dozvoljavam kao da je moja kuća. Pa nemoj, ja se stopim, sve jedna porodica. Hoće neko ti sprobu krevet, a? Ajde, skoči, dajde. Gledajte to. Mekana. Šta kaže ovdje, spavajte zdravo, opa. Zdravijete. Sedi more, sve tamo da ti kažem, sedi ti. Pa to je stvarno mekano, znači šta ste vi dobili premiju, čovječ? 19.000 samo dušek. Da, to je od Mitu, salon Mita. On je donirao to. Kako ti se činio, ona? Sobica je lepa. Jesi mogla da očekuješ bolju kuću? Ne, mislim da. A tvoju sobu? Da. Ćemo pogledamo tvoju sobu, a? Da. A tvoj Milana? Da. Imaš nešto specijalno vam pokajaš u tvoju sobu? Sve. Hvala vam, ajde da se udarim da pokaču. Idemo šta je to zanimljivo, ajde. Idemo brzo. Znači, tvoja ljubičasta. Dobro. Jao, gledaj ti sobu, čovječ. Šta ona ima? Brate mi. Imam i jasučić. Jasučić imaš? A svetlo li ima? Nema sad, ti ću još... Još nije postavljeno. Gledaj novu krevet, brate, sve full čovječ. Baš lepo. Imaš i radni sto? Da. Gledaj ti to, brate. I fioka. E, si ti birala ovo sve ili to tako? Ne, tako je bilo. Pa ti si sviđa? Da, sve kao uklopljeno i boja kreveta i radni sto. Je, da, popolno sve isto. Da. A ovo si ti, pretpostavljam, baš birala ovako da bude. Ljubiča su sa ovim belim, a? Da. A kaži mi, jesi birala neke dugarice da vidimo? Ne, nije još. A šta ovdje treba da bude? Pa, tu je bila ona stara građevina, pa smo joj srušili, pošto nije bila sigurna, mogla da padne. E, pa da, bolje. Da povredi nekog. A tamo sad imaš i pogled već. Da. Možda komšijama da mašiš. Da, i dobri su. Če baš mi drago znači što ste dobili nov dom, to sigurno mnogo znači kad imaš svoju sobu, da se ne stidiš nego da možeš da pozoveš nekog. Možeš da dovede druga. I druga da dovedeš, vidiš? Teta šta kaže, a? A mi si hoćemo slavio da sad? Ne, u februar, 25. A da vidimo Jovanu sobu, ajde. Ne, koliko ste skromni, stvarno zaslužujete ovako nešto. Opa, gledajte i ovdje soba. Ista ova fora s ovima, a? Da. Vidi se baš da je ručni rad, to si ti birala. Da. Ona je birala boja, a majstor nije bira i to rodeo. Pa isto kao... Isto sve. Isto ručina soba. Ne, ovo malo veća. Ovo je manja malo tamo. Da, ovo je malo veća. Ovo je veća malo. Pa i ti si veća. Da, tako je, tako je. Uvijek je to tako bilo, sjećam se ja i sestra uvijek, pošto ona starija, uvijek veća soba, sve bolje za nas, znaš. Ja sam mlađi kao da sam ja sa škart, ovo je dobro. A dobar. Lepo. Jesi ti zadovoljna soba, mjesto to je bilo? Da. Tvoja slična. Ali baš ono, miriše barba, ono, ko novo. Če zoveš drugarice? Ču zovem. Koliko njih? Da napuniš sobu žurkica neka. Krevet isto, sve je full. Odlično. Dobro, zahvaljujem. Hvala. A vi ste nisam upoznali. Ovo je te rođena. Najlepše mi želim sve u životu. Također, hvala vam. I tebi, evo. Unukice, one da imaju sobicu da se zaraduju. Da dovedu drugarice, drugovi, da slavim rođendani. Kako sve treba po redu. Da budu lepi trenuci. Lepi trenuci, da dete ima šta da uči, gde da sedne i da rasporedi knjige i da legne lepo i sve. Jer oni su spavali, deca, ne kako, vidjeli ste šta ste vidjeli, nema šta da kažem. Kažem više, Bog da mi daš najlepšu život. Ja, koliko mi je drago zbog vas, znači ti nemaš pojma. Meni je drago kao da sam ja dobio kuću, bukvalno. Ne, sasvim se život okrenuo 200%, znači. I to što si još niste ni preselili. Da, i još nismo se preselili. Mada ja sam ovdje s majstor, imam svaki dan. I da ti ne pada teško to da... Ne. Ja bi to radio, ti je zanimljivo. Da. Ja bi radio i noću da vam mogu. Nije mi teško. Ma ti kakav imaš duh i borben si, znači čovjek da te baci u vatru, ima da se izvučeš. Pa kako ne? Ne mogu više da pričam što sam se uzdimirio. Moga mojega bratanca, ne dvojem od moje ćerke. Imam dve ćerke, tu u selu i njega, ne dvojim ih. I mnogo sam zadovoljna i ja. Oni neka su zadovoljni najviše što su propatili i moj bratanac je dobio problem. Bio je mnogo radan i mnogo vredan, svi je pomogao, a srtija što su trebali da dođe, on niko nije hteo da ga pomogne. Ču izjavim brez, on je mnogo bio dobar i svi je pomagao. Vikne ga, onaj zovne ga, onaj zovne ga, on ide. A sad kad treba da zovne nekog, niki nema. Ja volim da radim i jako sam bez nogu, ja radim i dalje. Evo Marko, evo ovaj
grede ovo, znači od ovo bure tamo sam ih preneo sve sam. Sve one grede? Sve, sve. Juče. Brate, ja ne veram. Juče majke ime, evo kunem ti se. I hvala mu kad izašao iz zonu tamo pustinju reku. Ja sam živela 20 godina tamo. Hvala vam veliko. Izašao, rodio se, spasio se. Svakom času. Ovo je naš duje, pokrajni život zahvaljujući kome je kuća ovako se lepo sređena. Hvala svima, majstorima i vama i moje unukice da budu srećne, da se i sutra udao. Kako Milena gleda. Tako treba. Šta da se udajem? Planiraš da se udajš? Ne znam. Ovo će da prizeti. A ti da se udajš? Planiraš? Neće za kameru da kaže. Kaže sine nešto, pa kaži zašto se stidiš. A što se fasade tiče, kada je planirano? Ovaj što je predstavnik mesne zajednice Donje Slatine, jer on radi fasade i sad mnogo pretrpan posao, da će tek u mart mesec da se radi fasada. Pa taman zima prođe, ali bitno da ne pokišnjava i to. Ne, nema. Ja imam unuci, imam pravu unuci. Vi ste bogata baka. Ja znaš da sam bogata. Sedam pravu unučića? Sedmo je na putu. Koji unuka ima mlađeg ribara. Znači, svi su zanimljivi. Plaća ribe volike, stvarno. Evo ovdje glavni majstor da pozdravimo Iliju. Znači, glavni izvođač radova. Dođi vamo, ne begaj. Dođi vam da pozdraviš ljude. Znači, ti si zaslužen za ovako dobar izgled kuće, tako? Da, ja sam zaslužen. Mislim, cijela ekipa, ne samo ja. Odrađeno je, da. Baš ljudski urađen, nije ono i bjelika kuće uopšte imala. Da. Znači, ovdje su presnače, bukvalo. Niže, čekamo ljudi belu tehniku da vas pozovem, pošto sad useljenje će da bude za koji dan, tako da želim da sada Pordis i Stanković za useljenje priredimo nešto, odnosno da im napunimo frižider, da bukvalno imaju dosta hrane za početak, tako da ajde se uključimo zajedno u tu akciju i ova kuhinja da ne bude prazna, što je bitno. Imate ovdje žive račune u opisu videa, neka budi 500.000 dinara koliko god, Bratislavu i njegove porodice bi to jako značilo. I samo da vas podsjetim da kliknete na link, da skinete igricu. Meni ćete puno pomoći, vama je to besplatno, tako da hvala vam puno i vidimo se u narednom klipu. Ćao!